Alo? Da. Dobar dan, Milovan iz opštine. Ko je to Milovan? Za adaptaciju vama. Ja ne znam ko si ti to. Pa, pošto smo dobili po ovom planu vašem, vaša ova kuća treba s prednje strane da bude zelena. Molim? U vezi kuće vaše, pošto s prednje strane po planu treba da bude zelena. Pa ovi ljudi su krenuli tamo da farbaju prednju stranu. Na kome da farbaju, breku? Kome, kakvi plan? Pa s kim si ti pogađu, bos? Sa Miodragom. Miodrag Jovanovića, to da. Pa, ovi su krenuli ovde da vam farbaju prednju stranu u zeleno. Pa nije on tu. Pa nema veze, oni to mora da urade, jer po planu je trebalo da bude zeleno. I oni će sada dođu da ofarbaju, vi budete kući tu, oni će da ofarbaju zeleno prednju stranu. Pa koju prednju stranu? Sa fasadu ciglu? Da, bome. Pa kako zeleno? Šta zeleno? Ja nemam pojma to. Pa u planu u opštini stavljeno da bude zeleno. Mi smo par puta stavili do znanja da kuća mora bude zelena. Pošto mi nismo farbali u zeleno, mi smo sad poslali ljude koji će da farbaju zeleno to. Ne znam ja ništa za to. Evo oni će sada stignu, vi budete kući tu, oni će da farbaju to za možda sat vremena. Ma kakvi farbanje, bre, se zabavate. Nije on tu i ništa ne može. Pa ne vredi, mi to mora da uradimo, mi smo dobili nalog i to mora da uradimo. Ništa, Mića nije tu i ja ne znam kako po planu zeleno i šta je zeleno i kako je zeleno. Pa komisija sad dolazi, to mora da se farbu zeleno i to mora da bude tako. Halo, to vi sa njim se dogovorite, on nije tu, on nama ništa nije rekao za to i ne znamo mi. A moramo makar prednju stranu večeras do farbama. Večeras? Da. Ne može večeras, on nije tu, ne znam ja to ništa bez njega. Pa što on nije farbu onda kad je rekao? Molim? Pa što on nije farbu kad je rekao? Šta da farba? Pa u zeleno prednju stranu. Pa on to ne radi, ja ne znam, on nama ništa nije rekao za to. Pa mi smo njemu dali nalog da on mora da farbu zeleno to. Pa što mora da farba zeleno? Pa po planu, plan piše... Čekaj da vidim. Pa zašto da farba zeleno? Pa plan piše zeleno, ono je cigle bele. Kuća ili šta to? Koliko je standusno za Somalire kuća? Pa šta vam je bre sa tom kućom? Koliko je standusno? Đoku mi dajte. Pa neće Đoka za to si da razgovara, ne znam. On kaže ne zna za to i mi ne znamo, pa zbog čega mora da bude zelena kuća? Pa on je to dao da se uradi, Đorđe. Pa kak je Đorđe, bre, šta dao Đorđe da se uradi to? Pa on je zvao na njegov potpis ovde. Đokin potpis? Da. Izvinite, on kaže da ne poznaje, niti on to dao. Kak je Đoka, vidite da to nije neki drugi. Pa dobro, ništa, oni će da dođu tamo pa vi pogledajte, dogovorite se sa njima. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Alo? Da. Mirko mi treba. Da, sam Mirko. Bora iz Pirot. Zdravo. Šta radiš? Ništa je to. Mi smo stigli u Paraćin, sad će dođemo tamo. Aha. S kamion, koliko imaš đubre? A če, a koji Bora? Iz Pirot. A pa ne, kad smo, gde? Koliko imaš đubre sad? Pa nemam đubre. Kako bre? Pa smo krenuli s kamion bre. Za koje đubre bre? Pa što smo se pogodili? Alo? Da, čujem. Pa čekaj, odakle si ti koji? Bora iz Pirot. Aha. Pa kad smo pogodili? Pa što se pogodili onda kad smo pričali za ono đubru vezi Somalire za robanje gore. Za koje? Za Somalire smo pričali koliko standusno bilo za ovo đubre. Za đubrivo? Ne znam bre koje đubre bre. Čekaj, jesi ti imao ovo kan đubrivo? Da uzmem. Da kupim. Ma da prodaš bre. Ne bre, pa kad smo razgovarali? Pa smo pre mesec dana koliko ima. Mirko Stupananović, a tako? Pa gde smo razgovarali? Pa ti si mi dao broj telefona bre. Pa gde smo razgovarali? Pa ja i ti smo razgovarali, sam iz Pirot. Koliko standusno za Somalire tu? Kako? Koliko je standusno za Somalire? U vezi robanja ovo. Ne znam bre što mi nisi ti s mnom ništa razgovarao. Čekaj, koliko je standusno? Šta standusno? Koliko je standusno za Somalire? Ja te ne razumem šta pričaš. Evo ljudi sam što nisu stigli tamo, kako sa šta radimo za? Ti si prva kuća iza pumpe, tako? Da. Pa ti si mi objašnjavao bre. Pa ček ti iz Pirota da uzmeš đubre ovde. Da bome od tebe.
Jesi rekao imaš 3 tone, evo ljudi došli sa zastavu. Kad smo pričali bre, ja ne znam. Kad smo pričali jebem mu leba. Kad smo pričali bre, ne znam ja. Koliko će mi priznaš Marku? Koju Marku? Pa Marku koliko bi mi priznao? Da ti platim u marke. Pa ko je Marko? Ove za poštansko, ko je? Pa nije poštanski bre marke, da nemam dinari da ti platim u marke nemačke đubre. Pa ko je đubre, odakle imam đubre? Kako bre, pa nemoj me zajebavaš sad. Pa kad, a gde smo mi razgovarali? Kako bre smo zgovali, pa na parkingu ovdje pred robnu kuću, pred Mercator. Kad bre, ja ne znam kako, kad. Nemoj me zajebavaš sad, potrošio sam 40 kila nafta da dođem do tebe tamo. Alo? Pa znaš ti Kujovo? Ne znam bre. Bora bre, Ko je bre, ko je Bora bre? što tebe ispod ora. Super tebe. Kako bre? Ko te ko? Milanče mi bre dao tvoj broj telefona. To se banata vas. Pa čekaj, ali ima to đubre ili nema? Pa nema bre, kak si đubre. Ništa onda. Aj, zdravo. Alo? Alo? Jel me čujete? Ko je to? Ovdje je crkva Jehovini svedoci. Crkva Jehovini svedoci? Je obezbeđeno ovih 20 mesta za večer? Gazda mi treba. Gazda nije tu. Izvinite samo trenutak. Vi imate rezervaciju? Za 20 mesta. Saša mi treba. Saša nije tu, a ja nisam upoznat s time, a verovatno je možda i obezbeđeno, šta znam. A koliko je standusno da Somalire? Koliko standusno? Alo? Alo? Ja koliko znam nema, ali hoćete da nazvajte za jedno 15 minuta. Pa moram odmah da znam, jer mi to večeras treba reći. Može to da se... Nazovite vi za 15 minuta da ja pozovem gazdu kod kuće, pa da ja pitam... A ko je broj kod njega kod kuće mi da ga pozovemo? Kako se vi zovete? Milutin. Milutin. Znači, to je crkva Jehovini svedoci. Amfilohije. Aha, Amfilohije. Da. Milutin Amfilohije. Sveštenik, jel? Molim? Sveštenik. Da. Nazovite vi, molim vas, za jedno 10 minuta, ali možete, molim vas? Važi, u redu, prijetno. Nazovite, ja ću da... U redu, prijetno. Hvala lepo. Dobar dan, radi mi treba. Nije tu. Aha. Pa ovi su krenuli s ova dva bilijara tamo da istovare. Gde je to? Pa kod vas tu. Kod nas? Da, što poruči on, 2 bilijara. Aha, pa ništa mi nije rekao. Pa ništa, oni ovako za 2 bilijara, to je 6200 maraka ukupno. On je rekao, ako ima nešto švajcarce, po 107 ćemo da priznamo. Aha, ništa, verujte mi, ja ništa ne znam o tome. Pa kako, ljudi sam što nisu stigli tamo? Pa ništa, pa ja ne bi imala potrebe da vas slažem. Aha, pa gde je on? Otišao je kod majke. Dobro, dajte vi pare za jedan, a ovaj drugi ćemo kad oni do... Nemam ja pojma ni da su njemu pare. Aha. Verujte mi stvarno. A koliko standusno da Somalire? Molim? Koliko je standusno da Somalire? Šta koliko? Koliko je standusno da Somalire u vezi robanje preko Valamutine gore? Ne znam. A? Ne znam, jel vi niste to pogrešili? Ne. Jel to Rade Petrović? Ne. A, ništa, onda greška. Otac Amfilohije ponovo. Da. Pa slušajte gospodine, ja sam zvao sad gazdu i on rekao da to mora da je neka šala, ali nije ništa rečeno. Kako i šala? Nemam pojma. Kako šala? Pa mi nismo uopšte, mi se ne šalimo. Pa ja znam da se Daleko od šališ, toga ali da se... ništa nije najavljeno, pazite. Ja sam zvao i baš se Saša javio. A ja sam pre podne naručio da se to najavi. Aha. I on ništa, ja ću vama dati broj telefona, pa vi pozovite kod kuće tamo. Pa Dajte mi broj telefona da se ja sa njim dogovorim. Da se dogovarite. Imate ovo kompas? Kažite. 461 461 036. Hvala, prijatno. Dobar dan, gospodin Goran mi treba. Goran je to, kako traži? Otac Amfilohije. Da? Pa u vezi rezervacije u restoranu. Da? Pa danas... On je njegov brat, ja stvarno nisam upoznat s tim. Ništa nemamo rezervisano, nema problema što se toga tiče, ali... Pa može da se rezerviše za večer? Može, zašto da ne? Pa nama bi trebalo 20 mesta. Da? Ali 21 zbog vere moramo